Dobro jutro, dragi moji. Ovo je naša i vaša omiljena emisija, a pre svega najomiljenija emisija za mališane, mladi talenti iz Srbije. Naravno, da ne zaboravimo, pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije, generalni sponsor ove emisije i Mlek, tu je naravno i Bambi nezaboravni, slatkiši, deco moja slatka, dobit ćemo divne slatkiše nakon odrađene emisije, ako budemo dobri, ako budemo slušali danas, dobit ćemo puno lepih poklona. Tu je naravno naš neizbježni Vitalino jogurt, deca će tokom emisije imati prilike i da ga probaju, s obzirom to je jedan ovako, da kažemo, relativno novi proizvod na našem tržištu i naravno kuća igračaka Pilot. Biće tu još puno drugih interesantnih sponzora, a ja za sam početak, dragi moji, imam jedno lepo iznenađenje, a u pitanju su balerine baletskog studija Amadeus iz Požarevca. Molim vas jedan aplauz. U koreografiji Maje Skenderović-Bonić. Jedan aplauz za Maju. Naravno, tokom emisije imat ćemo prilike i da vidimo majicu, a ono što bi ja sada želela, evo, pošto vidim da su iza mene već onako se malo unervozila, jako je toplo ovdje u studiju, ima nas mnogo, dragi gledalci, u ovoj emisiji, ja jedva čekam da počnemo od prvog učesnika, ali prva tačka za danas, balerine baletskog studija Amadeus i tačka koja se zove Prvi koraci. Ajmo, aplauz!